Cześć, moi ludzie, dobry też z filmu i nowy wideo. Każdy wie, co po nas obudać się wideo, znajmniej ty reakcja na Anna Lazarewicz czekolada. To nie na nowo pesma. Ciao, Fina. Tym pora moja sestra. Pa, możemy do pierwszego. Sama do oku, sama Ewka, Anna. Czekolada. Czekolada. Samo da vam kažem, ovdje ima tekst pa ću ja to da pratim i da... Tako je na prvenu stavu. Znaju ga ulice Belograda, ali sada kao čo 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 čokolada, čo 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 čokolada. Znam namršten, pogled hladan ko Kanada, ali čo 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 čokolada, čo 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 čokolada. Znači, bukvalno evo, znači ova prva strofa je bukvalno top, ima mnogo ritama što i treba, ne baš mnogo, ali ima ritam. Ako čujete ovaj zvuk, to vas ne vidim slajica. Bukvalno, znači ima ritam koji mnogo dobro peva, ali reakcija je odlična, mnogo dobro. Znači ona ovo Anju čuva. Anju čuva, Anju čuva, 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 neko mnogo jak. Znači pokud to se dva puta ponavlja. A i isto bio isto reakcija odlična kao i ta prva. Preko glave kao polja, čako da traži ga lopu, odgajala ga je ulica da bude pravi mangup. Znači, čuvo, preko glave kao polja, čako, kada traži ga mup, odgajila ga je ulica da bude pravi mangup. Znači to, samo reakcija bi bila dobar, ali, ne znam šta da kažem, kvalno, dobar. Možemo krenemo dalje. Ili odličan, ne, nije bitno. Znači, idemo. Nikome se on ne javlja, govore da je lud i kaže da se ne nadam, Bog me njegov ne zjud. Znači, kad je rekla ovo, govore da je lud, znači, kod da se, ona je malo to požurila. Pogleda mnogo požurila, znači gori da je lud, ne znam, eto, da bi rekla, dobar isto, zato što gori da je lud, zato što požurila. Da me neko diga pa pa pa, tempira neko bomba, da me neko ima da da da, može samo da probaju. Znači, da me neko diga pa pa pa, temi. Tempira neko bomba, da me neko ima da da da, može samo da prova. Bukvalno, ovo kad da me neko dira pa pa pa, i ovo ovdje da me neko ima radara, znači bukvalno to je isto odličan ovaj cel tekst. Evo se. Ja se opet ponavljava. Znaju ga ulice. Ga ulice, belog grada, ali slad kao čo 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 čokolada. Znači, evo ovo, znači da imamo koje je trof, znači 1, 2, 1, 2,
tri, četiri, pet, ima šest, znači ova šesta je mnogo, znači odličan reakcija, dobar i odličan je tako spaja, cool, kažem pa onda se opet ova peta ponavlja. Papa, tempirani ko bomba, da me neko ima da, može samo da prozaju kao ulice, i opet ona prva stopa. Krada, ali slađa kao čučo. Bože, čekaj. Sada se kažemo, onda je prva strofa se ponavlja. Čučokolada, čučokolada, sam namješten, Boga spadam ko Kanada, ali čučokolada, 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 čučokolada. Sada druga strofa ponavlja. Anjo čuva, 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 neko mnogo jak, Anjo čuva, Anjo čuva, Anjo čuva, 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 neko mnogo jak. I to je to od ovog videa, znači možemo opet tu reakciju snimiti. Ups. Pa što sam ovo pustila? Ovo je moja naša omiljena pesma. Kako neđe veze, znači neđe, nije bitno. Znači bukvalno, evo sad sam java bila svojim utaknjava. Bukvalno ovaj, znači ovo je sve cool. Kažu su ono rekli, kažu da je Lud malo požurila, ali nema veze. Popravit ćemo. Bukvalno popravit ćemo. Ali je možda cool sve, i odličan i cool, ali eto cool je. Vidimo se u sljedećem videu, čao!